Republikanska stranka, polovina senata je već protiv Trumpa. Iritira ih svojim načinom ponašanja i odlukama koje donosi već u njegovoj izabranoj administraciji ima ostavke. Evo, to sam čitao sinoć. Posle mesec dana ljudi kažu, bre, gde sam ja zalutao, neću bre s ovim. To kako neko zamišlja da će da iščupa, a ima samo 4 godine i misli da je Bog koji treba da reši sve probleme te države na čijem je čelu sada u 4 godine, je opasno zaluđivanje, samo obmana. Nećeš moći da promeniš ništa i to ćeš uskoro da vidiš. Zato što tvoja doneta odluka će biti sabotirana na nivou administracije i izvršenja zadataka. Ti tražiš da vojska smanji svoj budžet za 40% u sledećih 5 godina. Nema šansi. Morat ćeš da praviš nova oružja, treba će ti više novca